Moramo pripaditi da beremo ljestive. Cijeli dan u šumi tražimo gljive, a kolica napola prazna. Zašto ne kažeš napola puna? Ljepše zvuči. Tugomir je u pravu, Bipsići. Izgleda da je neko pobrao gljive prije nas. Evo jedna, i još šesta, još četvrta. Joj, ima ih preko osam. Čudim se da rastu jedna za drugom u pravilnoj liniji. Čudno, zar ne? Tako ih je lakše naći, Ljubica. Trag ću ih navesti na pravo mjesto. U moj želudac. Hajde, Big Ben, tražite Bipsiće. Što te držiš, Šeki? Ovo drvo. Pogledaj, koliko ih imamo! Juj, ljupaćemo ih godinama! Ako poživite tako dugo! Gregonja! Udo! Bebežaj! Juj! Brzo, prišimo u močvaru! Matko bi rekao da su ovi će pasiti tako brzi! Dečki, čekajte me! S guštom! S velikim guštom! Da te imam! Sad mi nećeš zapaliti! Joj, Grebonja ulovio šljivu! Da se nagodimo, Grebonja! Ako me ne ponjupaš, reći ću ti gdje blago! Niš od toga, Sasonjo! Daj što vas prodaj kralju Maksu! Pa, dobro, vredi me, probati me! Što je to? Big Ben! E, sad sam ga. Tamo su Šeki. Grebonja ti, Šeki Krajmak. Oj, jadne šiva. Moramo skovati plan i to brzo. Oba ovlječi, kak ste vi ovaj, sigurno tražite mačka staroga. Ma kit nije najvaz brisal je levo, ne, on je levat. A ja sam tvor, ovaj. A vi kao da ne vjerujete. A je... Pitri su nego što izgledaju. Šljiva, jesi dobro? Naravno da jesam. Zar mene mogu uplašiti jedan mačić i dvije opucane džukele, ha? Smiri se, Šljiva, otišli su. Evo to, kraj Maks, kidajmo! Ben je ranjen, čanstvo! Pusti sa to, Šeki, vidje nešto nanjušio. Pođi za mnom. Da zbrišemo prije nego se vrate. Što ćemo s jadnim Benom? Jadnim Benom? Nakon svega što nam je učinio? Ima ranjenu šapicu, ne može hodati. Katica je u pravu. Kralj Maks ne haje više za njega, a on te ipak spasio, Šljiva. Pa dobro, u neku ruku je. U redu, društvo, napravimo nosila. Ako se ta psina probudi i otkrije gdje je otok Bipsića, nadrapali smo. Tako mi repa da. Hej, dečki, pomognite nam! Okej, pojećemo, kući! Završili smo, Jurica, svezan je. Dobro, sad ne može nauditi ni sebi, ni nama. Pogledaj mu facu. A sve će biti u redu, Ben. Malo si se oštetio. Pripremi papicu, Bajs. Jesi gladan? Bajs, kako napreduje juha? Nije loše. Nadam se da je ovo zadnji put da kuhamo ovoliko juhe. U redu, pozor, počinje njupanje. Lejede. Viš kak mu paše. Siroče, namučio se danas. I ja. Svi smo se bome danas izgnjavili. Idemo. Šljiva, idemo. Samo čas. Znači, jako sam ti zahvalan što si me spasio. Ali
Nemoj to nikome reći. Što si mu rekao? Rekao sam mu da se ne miče. To znaš, to može ovako učudovište učiniti. To je Ben. Pa što mu je? Čezne za domom. Slušaj, Šeki. To netko zavija veličanstvo. Pa naravno da zavija, budalo. Čini se da Ben njuši bipsiće. Pametno moje. Nećemo oka sklopiti ako ovako nastavi. Još gore, ako kralj Max čuje ovo zavijanje, pronaći će nas bez problema. Opet, siguran sam da je to Ben. Oda kuda? A, oda nuda. Ne, oda vuda. Nastavi, baj, to će izbuniti. Ja ne znam što se to zbiva, ali to mi se nimalo ne sviđa. Znaš, baš me briga. Ajdemo kući. Uspjelo je! Žao mi je, Ben, moraš se vratiti kući. A što ako on nas izda Maksu? E, zato ćemo mu povezati oči, Tugomire. Šljiva, Katice, hajdemo, vodimo ga kući. Miri se, Ben, brzo ćeš biti doma. Prilično je vjetrovito ovdje. I Jurica, pove stočiju! Vidio je naš otok. Da zna gdje se nalazi. A što sad možemo? Pustit ćemo ga i nadati se najboljem. No, moramo se oprostiti, Ben. Čuvaj se. Ne brini se, Katica, sad je on malo grogi, ali brzo će se oporaviti. Pa, babe! A ne, togo je, lako ćeš naći svoj dom. Ajde, ajde ti, bedak, jedan već, no. Ma ne daj da te mak to muči, ej ti. No. Ben, dušo, jesi li to ti? Konačno si se vratio kući. A što je ovo? A? Zavoj? Tako mi brade, to je djelo Bipsića. Eureka! U lov s mjesta! To je vi! I Ben! Mi kraj maknije daleko! Ben! Tako, Ben! Vodi nas na otok Bipsića! Znao sam da mi sreća namiguje! Ne, približavaju se. Ben ih vodi ravno k nama. Ovo deblo ih vodi baš na naš otok. Moramo ga pomaknuti. Nema vremena. Trebamo upozoriti ostale. Come on! Ben, gdje je? Gdje im je otočić? Šljiva, Mac nam je za petama. Hoćeš da te ukeba? Ne mogu vjerovati da bi nas Ben izdao poslije svega što smo učinili za njega. Ovuda, Ben. Tu ću konačno naći svoje blago. Poški u volta, misle guske! Hoću reći divne Bipsiće! Da nikad više nisi spomenuo ovaj slučaj! Idemo doma. Ej, Šljiva, Ben te zbilja zavolio, spasio si nas. Šta vam pada na pamet? Pa to je bilo sasvim slučajno. Ja, tako si skroman. E, pa da, pa jesam. Sviđa ti se moja skromnost? Strašno sam skroman, u životu se nisam pohvalio. No, priznat se mora, ja sam vas spasio. Nego da prošli samo da ti pričam o svoje skromnosti, a?